Idemo u svet fotografije i lepih ljudi na četvrtu samostalnu izložbu Miloša Nadaždina, jednog od najpoznatijih i najtraženijih srpskih modnih fotografa. Serija fotografije pod nazivom Stay prikazana je u konceptualnom prostoru Mixer House-a. Ovaj put je tema pripadanje, pa kaže mi kome ti ili ti, čemu ti pripadaš? To je, mislim, konstantno traženje, lutanje, mi uvek tražimo da pripadnemo nekom ili nečemu i prosto nikad nemamo taj odgovor. A kaži mi, koliko je teško slikati portrete? Zavisi, jeste i nije. Zavisi ko je ispred objektiva, ali ja volim da slikam i portrete, više nego cele figure, jer volim da uhvatim to nešto specifično što ljudi imaju u sebi. A mislim da samo kroz portret to može da se pokaže. U svojoj karijeri Miloš Nadaždin je fotografisao skoro sve ličnosti sa javne scene, kao i naše manekene koji su uspeli u inostranstvu, a njegove fotografije prisutne su i u brojnim komercijalnim kampanjama. Bitni su mi bili modeli, njihova energija, njihova priča, njihovi trenutni osjećaj koji su imali u sebi, koji su meni davali. Mislim, ja sam ih navodio, ali svejedno mi je to bilo bitno da oni svoj neki deo, svoju neku priču pokažu. Tri godine za redom su nastale fotografije i onaj ko me zna može da kroz ove fotografije vidi moja osjećanja za ove tri godine. Može da vidi i uspone i padove i želje i nadanja. Znači, potpuno ta neka refleksija tvoje. Apsolutno, apsolutno. Naravno da, neverovatno. To je neverovatno i što sam stariji i što više radim, sve više svoje osjećanja i svoj neki lični pečat i stav ubacujem u fotografiju. To je prosto nešto. Zanimljivo je da je svojim radovima privukao pažnju i evropske javnosti. Sa postavkom fotografija After Dark gostovao je u Just Cavalli galeriji u Milanu. Verice, spomenuli ste mi da bilo je momenata u vašoj karijeri, kako ovo i u industriji, tako i u školstvu, gde vam je odgovaralo, gde ste imali prednosti što ste žensko, ali kako je to u politici? Vi ste od 2006. u politici, je li tako? Od 2008. ste ministar. Ja sam od 2000. praktično u politici, ili tačnije 99. sam se učlanila u G17+, tad je to bila nevladina organizacija. Da, ovo kad sam rekao 2006. htela sam da kažem pri vladi. Tako je. Dakle, imate neke funkcije. Od 2006. sam u izvršnoj vlasti i tad sam istinski mogla da sprovedem u delo neke stvari koje sam mislila u prethodnom periodu da mogu da budu drugčije. I kad sam ulazila u politiku, moram da vam priznam da, pod znacima navodnika, krivac za moj ulazak u politiku je moj muž, koji je stalno meni govorio: ti si nezadovoljna time kako se vodi grad, nezadovoljna se time kako se vodi petoletka, kako se organizuje ova ili ona stvar. Nemaš prava da sediš kod kuće. Obrazovana si, mislim da si pametna, da. Zašto se ne uključiš u neki, neki drugi način svog posla, zašto u jednom trenutku ne počneš da radiš stvari koje mi zovemo politikom, a u suštini su odluke koje su vezane za život daleko većeg broja ljudi. U stvari, on je zaista imao sjajnu ideju. Da li se nekada pokajao što vas je podstakao kad ste krenuli da odsustvujete i da praktično radite za narod i za državu, a da prestanete skoro da budete deo svoje porodice? On kaže da se nije pokajao, ali ja često vagam to šta sam dobila, šta sam izgubila. Politika je zahtevan posao. Ovo je jedan mukotrpan rad gde ste vi neprekidno pod lupom javnosti i tek neki svetli trenuci kao što je ova nagrada vam daju satisfakciju da ipak nije bilo sve uzaludno. Kad god smo posvećeni nekom pozivu, kao što ste vi više od decenije unazad 15 godina posvećeni politici i radu za opšte dobro, uvek nešto trpi. Da li ste imali utisak da vaša porodica trpela zbog toga, odnosno da li vas je grizla savest? Ipak deca su vam bila u nekim možda tinejdžerskim godinama i mlađi kada ste se vi angažovali.
Da li ste imali utisak da, da je to sve na njih odrazio? Povremeno jeste, me je grizla savest i, i jeste ta neprekidna borba u ženi, hoće li biti na svakom mestu podjednako i hoće li moći da se posveti i deci, i kuhinji, i mužu, i sebi na kraju, i političkom radu, i, i profesionalnom radu, da li će moći da se uspostavi ta ravnoteža. Uvek po neko, neko trpi. I, jesu se oni bunili, jesu tražili? Ono što sam ja najviše želela jeste da budem dovoljno vremena sa svojom decom. Na sreću, oni su već tad bili formirani ljudi i moj sin je u trenutku kad sam ja ulazila u politiku bio u drugom razredu gimnazije i vrlo često je znao da sedi sa mnom i, i da mi kaže, e, mama, pripremaj govor ili pripremaj nešto zajedno sa mnom, hoće budeš tu kod mene. Divno. Dobro, ćerka je starija, ona sada ima 30 godina. Da, ćerka je starija i ona je već bila na fakultetu. Dobro, i ona je jedva da. Dočekala moj ulazak u politiku zato što da sam se ja ocelila u Beograd. A, da bi ona došla. Da bi se došla bliže njoj. Ona je volela što smo nas dve, ona je bila na drugoj godini fakulteta kad sam ja otišla za Beograd i nekako smo postale još bliže. Pa dobro, to je lepo. Ja sam pomislila kao, skini mi se s grbače, nemoj da me proveravaš, ali naprotiv, suprotno je bilo. Pa nije. Draga mama je ipak došla bliže i to je. Ja sam se stvarno trudila da se ne mešam previše u odluke svoje dece. Oni danas kad komentarišu to kako sam ja njih vaspitavala, naravno oni su već zreli ljudi, kažu, mama nam je danima pričala priče da mi sami shvatimo kakvi treba da budemo, a ne da ona kaže tako i tako moraš. A mi smo pa želeli da ona nama kaže uradi tako i tako, da je skinemo s dnevnog reda i da kažemo, a nastavit ćemo mi po svom, a ona nam je mesec dana držala pritike, pa nas je terala da se sami menjamo. U stvari, radilo se o tome da sam ja želela da kod njih stvorim atmosferu da sami donesu odluku. Eh, čula sam da je ovo omiljena klupa televizije Pink i da ovde ovaj, moje kolege rado snimaju neke emisije, na primjer Sve za ljubav. To jeste lepo. Ali zaista je lepo ovaj centar, ovaj glavni trg u Trsteniku i Verice, možda je ovo najbolja prilika da rezimiramo. Vi zaista sada imate razloga da, da se osjećate srećni. Dobili ste ovu nagradu, to je nešto najaktuelnije, kao najministar u regionu, što je priznanje vašem radu. Deca su vam odrasla, ćerka vam se udaje u septembru. Znači, sve puno na svom... Lepih događaja, puno je lepih zaista. Događaja. Vlada radi punom parom. A kažite mi, šta bi onda bio neki recept za srećan život za kraj? Moja sreća je tad kad radim ono u što iskreno verujem. Ja sam iskreno verovala da decu treba podizati na način na koji ih ja podižem, da žele da rade to što rade. Bila sam protiv da ćerka upiše stomatologiju, ona je htjela po svaku cenu i sad je, već sad je uspešna, a tako voli taj svoj posao da 10 sati dnevno provodi radeći. Moj sin je toliko želeo da igra fudbal, ja ga nikad nisam sprečavala. U jednom trenutku je došao i rekao, e mama, sad je vreme da ja završim fakultet i sad ću prestati da se aktivno bavim fudbalom. Moj recept za sreću je da morate upravo da radite ono što verujete da je najbolje za vas i za vaše okruženje. I ja sama radim ono u što iskreno verujem. Ja kad govorim o regionalnom razvoju, ja u to iskreno verujem. Kad radim na podizanju opštine i gradova, ja iskreno verujem da ovakvi gradovi kao što su Trstenik, koji su u našoj zemlji, treba da imaju jednake šanse. Jer ako nešto radite na silu i ako nešto radite zato što mislite da će drugima da se svidi ili zato što mislite da je to popularno, onda nemate u sreći. Ipak radite ono što verujete. Ali se pre toga potrudite da dođete u poziciju. Dakle, poradite i na sebi, je li tako? Morate mora puno da, da se radi na sebi da bi se zaista došlo u priliku da na duge staze radiš ono što voliš. Tako i da je, u tome uspeš. Vi morate da imate neko svoje ime i prezime, a to znači za one koji su mladi da morate da steknete i neko obrazovanje i radne navike i da mnogo, mnogo radite. Verice, puno vam hvala, još jednom čestitam nagradu i srećno. Hvala vam. Srećno na putu ka Evropi. Hvala.